Ovih dana, gospodine Milatoviću, jako mnogo se govori o zapošljavanju, s obzirom da je sajam zapošljavanja juče održan i kao što je poznato, s obzirom na vašu poslovnu politiku i na razvoj posla koji imate, potrebni su vam radnici. Evo da kažemo kakva je sada situacija i koliko ljudi uopšte upošljavate ovde u Pirotu. Jeste, kao što ste rekli, to je sve aktualno. Mi smo i bili juče na sajmu, bilo je prisutno dosta zainteresovanih radnika. I tačno je da, kao što je do sad bila situacija i ostala je taka da su nam trenutno radnici potrebni. Radi se o tome da mi trenutno zapošljavamo oko 550 radnika u dva objekta u Pirotu. U pitanju su poslovi konfekcije, jedan objekat je objekat 1. maja, bivši, to je Aha More 1. maj, a drugi objekat je objekat Gali. Tu radimo evo već u Gali već 4 godine, a u Aha More u 1. maju smo od juna meseca. Kao što smo najavljivali, tu trenutno ima 330 radnika u Aha More. Otprilike tako smo i najavili, ali se sad stiču uslovi da se taj broj poveća. Potreba se za radnicima, dakle, i dalje povećava. Imamo konkretno možda potrebu i od januara, februara da je još možda i za 100 ljudi povećamo proizvodnju, s obzirom da nam se najavljaju ugovori novi i novi poslovi. Situacija je takva da taj odaziv nije toliko bio solidan kao što smo se mi tome nadali i očekivali, s obzirom da ipak bilo 1100 ljudi koji su otišli na biro u jednom trenutku i nadamo se da će oni sada, ovom prilikom kada je sajam aktuelan, se možda odobrovoljiti da dođu, da probaju, da budu intervjuisani i da rade Mercatusu, barem u jednom od ova dva objekta i da steknu utiske kakve su nadnosi kod drugih radnika koje to ovde rade, da su to pozitivni utisci, da su plate redovne, da su solidne i da ćemo imati priliku da sarađujemo. Da li možda na neki način i taj slab odaziv leži u tome, da je u tome razlog, jer su oni na tržištu rada i otuda dobijaju nadoknadu? Kada taj period prođe, naravno ljudima je posao potreban i verujem da neće birati posao. Upravo tako, to smo nekoliko puta već i rekli, sigurno da je to jedan od razloga što postoji trenutna alternativa, da tako nazovemo, a to je ta nadoknada na tržištu. Da, ja bih volio sad da kažem, dobro da ste to rekli, ta nadoknada i pravo na tu nadoknadu se ne gubi dolaženjem u našu firmu ili bilo koju drugu firmu, to pravo se time samo odlaže za neki drugi period, ne daj Bože, kada bude eventualno to potrebno. Tako da je to jako važno da ljudi znaju i da malo se oslobode možda tog nepoverenja koje se stvorilo iz iskustava ranije kada su mnogi od njih bili izigrani i za jedno i za drugo, da to tako nekako kažem. Kažem sada, ta nadoknada nije možda velika, ona čujem da je otprilike do godinu dana, ali koliko sam shvatio, ljudi većinom žele da je iskoriste, pa onda eventualno da traže neki posao, a mi s obzirom na okolnosti apelujemo da dođu sad, da se sad zaposle, jer je sad trenutno potreba takva, a ne daj Bože posle ako je... Da ne bude kasno. Ako da, može da bude kasno, može da se desi da će se smenjivati broj radnika, kažem, ne daj Bože, a to nam nije namera, ali ako to do toga dođe, pravo na tu nadoknadu će ostvariti tada. U ovom trenutku, koji profili radnika su vam potrebni, najpotrebniji? U ovom trenutku su najviše radnici na doradnim poslovima, to su radnici na peglanju, na finiširanju i na presama. Tu su, da kažem, tu su neka trenutna uska grla. To se do duše, ovako da kažem, iz meseca u mesec menja, ali trenutno je tako. I u svakom slučaju dobri šivači, radnici sa iskustvom, sigurno su potrebni, jer baš recimo od ovog odaziva koji će nadam se biti bolji,
zavisi to da li mi smemo da potpišemo te ugovore, znate, jer to je sada obaveza na dva polja. Mi imamo mogućnost da radimo, ali imamo strah da ćemo skupiti ljude za to, tako da, eto, kažem, dođite, probajte, nigde vam, ako ne budete zadovoljni, ta prava neće biti uskraćena, a mislim da ćete biti zadovoljni i da ćemo moći da se povećamo. U osnovu vas i zakon obavezuje, zakon o radu, da svoje obaveze prema radnicima ispunjavate. Upravo tako, a to i od kad smo tu u biro, tu i radimo, ispunjavamo.